Postoje ljudi koji stare pred kamerama, a da nikada zapravo ne odrastu. On je onaj poznati gost u tvojoj dnevnoj sobi. Onaj koji se uvek smeje kada bi drugi plakali. Ali taj osmeh više nije isti. On je postao arhivski snimak jednog vremena koje neumitno prolazi. Dok napolju bledi još jedno beogradsko popodne, na ekranu vidiš čoveka koji je svoju kožu pretvorio u dnevnik poraza. Svaka linija, svaka senka na njegovom telu je jedna žena koju je voleo i jedna tišina koja je usledila. Danas ne pričamo o realitiju kao zabavi. Pričamo o 10 godina života koji je prosut pred tebe. Pričamo o Filipu Đukiću, čoveku koji je od sopstvenog bola napravio spektakl, dok smo mi, s druge strane ekrana, u njemu tražili deliće sopstvene prošlosti. Vratimo se u april 2015. Svet je izgledao drugačije, a ti si možda imala malo više nade u ljudsku vernost. Ušao je on, drzak, sa onim specifičnim beogradskim hodom koji govori sve je moje, a ništa mi ne treba. Tada je sreo nju, Ružicu Veljković. Bila je to prva velika iluzija. Ružica je bila čelik, a on je bio voda. Gledala si ih kako se sudaraju u tom zatvorenom prostoru, nesvesni da ih posmatraju milioni. Filip je tada uradio nešto što niko normalan ne bi. Urezao je njeno lice u svoju butinu. To je bio krik deteta koje veruje da zauvek zaista postoji. Znaš kako se ta priča završila? Ružica je otišla, ostavljajući ga sa optužbom da je samo dete koje ne zna da uključi veš mašinu. Ali prava drama nije bila u raskidu. Prava drama je bila u onome što je usledilo. Filip nije otišao da obriše uspomenu. On je uzeo mašinu i sopstvenim rukama pretvorio portret voljene žene u lobanju, u crnu mrlju, u blackout. To je bio trenutak kada si prvi put shvatila. Ovaj dečko ne zna da preboli. On zna samo da zatrpa bol novim slojem mastila. Godine su prolazile, a Filip je postajao majstor u pretvaranju strasti u pepeo. Došla je Marija Ana Smiljanić. To nije bila veza, to je bio dokumentovani rat. Sećaš se onog osjećaja u stomaku dok gledaš kako pica leti u lice, kako se majice cepaju, kako se vrišti u gluvo doba noći. To je bila ona vrsta toksičnosti koja te drži prikovanu za ekran, jer prepoznaješ tu glad za dokazivanjem ljubavi kroz destrukciju. A onda, obrt koji ti je vratio veru. Zadruga 3 i Iva Grgurić. Rekla je da on nije njen nivo. I tu si videla Filipa kakvog niko nije očekivao. Svako jutro, bez reči, pravio joj je doručak. Postao je njen tihi čuvar. I onaj detalj. Prsten od žice šampanjca. To je bio trenutak koji te je podsjetio na tvoje prve ljubavi. Na vreme kada ti nije trebalo zlato, već samo obećanje. Iva je plakala, a ti si s njom verovala da je dečak konačno odrastao. Ali usledio je hladan tuš. Bukvalno. Kanta vode u kupatilu, jedna nezrela šala i Ivin pogled koji je rekao ti nikada nećeš biti čovek kakvog trebam. Raskinuli su civilizovano, ali taj žičani prsten je ostao da visi u sećanju kao simbol svega što on može da pruži, a što ženama poput Ive nikada nije dovoljno. Taman kada smo mislili da smo videli sve, došla je Paula Hublin. Oboje išarani, oboje buntovni. Prosidba na krovu zgrade, vatromet koji je parao nebo iznad Beograda, činilo se kao finale jednog dugog puta. Činilo se da je Filip konačno pronašao nekoga ko razume njegov haos. Ali život uvek ima suroviji scenario od realitija. Januar 2024. godine ostaće zabeležen kao trenutak najdublje izdaje. Dok je Filip radio svoj posao pred kamerama Red TV-a, dok se trudio da zabavi narod, Paula je pakovala kofere. Otišla je bez reči, bez pozdrava, ostavljajući prazan stan i prsten koji više nikome nije trebao. Saznao je da je ostavljen preko portala, u isto vreme kada i ti. Zamisli taj kontrast, svetla studija, obaveza da budeš duhovit, a u džepu ti vibrira telefon sa vešću da tvoj svet više ne postoji. Tada si u njegovim očima videla nešto što ni jedna tetovaža ne može da sakrije. Čistu, ogonjenu samoću čoveka koji se previše puta davao pogrešnima. Usledio je period u kojem je Filip postao arhitekta sopstvenog najmračnijeg haosa. Sećaš se novembra 2025. godine? Anita Stanojlović, žena koja nosi teret majčinstva,
I on koji u eliti hladno izgovara: neću da odgajam tuđu decu. Dok je nju koristio kao rame za plakanje, ispovedajući joj tajne o Maji Marinković, pletena je mreža izdaje koja je zapalila Balkan. Onaj praznični rehab nije bio utočište, već poprište starog greha sa Majom, dok je Takiju Marinkoviću radio iza leđa. Gledala si čoveka koji se odriče prijateljstva, nazvanog bitangom, dok javno nabraja svoje postelje, dovodeći Maju do ludila. A onda, mart 2026. donosi najtežu senku. Spekulaciju o očinstvu deteta koje Anita nosi. Dok se broja meseci od njihovih tajnih susreta, ti se pitaš, da li je Filip Đukić ikada bio svestan ruševina koje ostavlja dok beži od sopstvenog odraza? Ako pokušaš da povežeš sve, bez Maje i bez Anite, nećeš uspeti. Jer sve što sada gledaš, već se jednom desilo. Samo u drugačijim verzijama. A, ako želiš da dopuniš sliku, posebni videi postoje i o Maji Marinković i o Aniti Stanojlović. I evo nas u sadašnjosti. April 2026. godine. Elita 9. Scena koju si gledala pre samo par dana, a koja će ostati u analima televizijske surovosti. Teodora Delić stoji ispred bebice. Nema suza, nema drame, samo jedna tiha, hirurški precizna rečenica. Ne volim te više, želim Filipa. To je bio taj 1. april. Dan šale koji je postao najozbiljniji trenutak decenije. Ali ono što te je najviše zabolelo, ono što te je nateralo da ugasiš televizor i dugo gledaš u mrak, bio je snimak od 3. aprila. Bebica koji stoji skamenjen u uglu, dok Teodora samo metar od njega, sa onim posebnim sjajem u očima, priča o Filipu. To je bio trenutak apsolutne praznine. Filip je opet tu. Opet je u centru tornada. Ali pogledaj ga pažljivo. On se više ne bori. On se smeška onim svojim zagonetnim osmehom dok se oko njega ruše životi. On je postao imun na haos, jer je on sam haos. On je dobio Teodoru, ali po koju cenu? Po cenu još jednog čoveka koji je ostao slomljen u senci njegovog imena. To je payoff ove 10-godišnje sage. Niko ne izlazi nepovređen. Filip Đukić danas ima 50 tetovaža. Ima karijeru, ima studio, ima pažnju miliona. Ali dok se ovaj video završava, ostaje jedno pitanje koje te muči dok spremaš šolju čaja u tišini. Šta se dešava kada se ugase reflektori elite? Šta ostaje od čoveka koji je svaku svoju ljubav pretvorio u lobanju na koži? Teodora je rekla, želim ga. Ali da li Filip zna šta da radi sa tom željom? Da li čovek koji je naučio da beži u blackout mastilo ikada može da nauči da ostane u boji stvarne, svakodnevne ljubavi? Ti ćeš i sutra sesti ispred ekrana. Gledat ćeš ga jer je on tvoj podsjetnik da je život nepredvidiv, surov i neverovatno kratak. Gledat ćeš ga jer se potajno nadaš da će barem jednom, prije nego što se odjavi posljednja emisija, taj dečak sa osmehom mangupa zaista pronaći mir koji ne mora da se crta iglom. Ali, ruku na srce, oboje znamo da ovo nije kraj. Jer kod Filipa kraj je uvek samo početak nove tetovaže.